To su neke dnevne rutinske stvari koje rade i drugi ljudi. I mi lekari smo ljudi, pa moramo se pridržavati onoga u principu što predlažemo pacijentima. Nije uvek i svaki put tako. Zbog prirode našeg posla stalno smo izloženi stresu, malo se krećemo, trebali bi više da se krećemo. Zbog tog stresa onda ponekad pribegavamo i malo nezdravijoj hrani, pa imamo problemi sa povećanom telesnom težinom. Nekom često poraste i pritisak i dobija aritmiju, ali generalno se trudimo da živimo kao i drugi svet. Znači da primenjujemo ono što svakodnevno savjetujemo našim pacijentima, a to je da se trudimo da gajimo zdrave životne navike i po pitanju faktora rizika i po pitanju ishrane i po pitanju loših životnih navika u smislu pušenja, konzumiranja alkohola i tako dalje.